Pčelarsko gazdinstvo Milutinović posjeduje i višedecenijsku tradiciju, ali i iskustvo nekoliko generacija. Posao je započeo deda našeg domaćina, više zbog onoga da jedna kuća mora da ima svega, pa i meda. Kasnije se to širilo, otac je unapredio proizvodnju i modernizovao košnice, da bi danas pčelarsko gazdinstvo Milutinović bilo jedno od poznatijih u toj branši. To je rezultiralo brojnim priznanjima sa raznih sajmova i u zemlji i u inostranstvu, naravno ne slučajno. Pčelarstvo je kod Milutinovića zanat koji se uči od malih nogu, pa je tako i Vojkan učio od starijih, kao što i njegova deca danas žive sa pčelama i uz košnice od malih nogu. Pčelarstvo je zanat koji se uči godinama i taman kad mislite da ste nešto naučili, da ste postali pčelar, dođe do nekih klimatskih promjena, a pčela to uspešno može da prevaziđe. I pčelama bi verovatno bilo mnogo lakše, siguran sam u to, da nema pčelara. Što znači, celoga života učimo nešto, pokušavamo da im nametnemo naš način života, a od njih da uzmemo ono što je njima najbitnije, a to je med, da kažemo. E, to su najveći problemi između pčele i pčelara. Što znači, pčelarstvo je zanat koji nikada neće biti doveden do samog kraja i savršenstva, jer se uvek nešto menja i uvek treba učiti novo i novo i novo. Kažu da su pčele preživjele ledena doba, ali kako to, mi ne znamo. Tako da će one verovatno, nadam se, ako se malo otrgnemo ekonomiji, a vratimo se prirodi, uspeti da opstanu. A 80% prirodnih proizvoda koje ljudi konzumiraju iz stoka zavisi isključivo od pčelarstva. Znači, to da li nas grizu komarci, to je problem neki koji mora da se reši, ali ako se pčele, komarci prskaju uveče u 6 sati kada je veliki izlet pčela, katastrofalni su rezultati po pčele u tom periodu. Tako da ja mislim da mi moramo da se mnogo usresedimo na prirodu. Da zdrava priroda nama znači nešto, a ako budemo nastavili da jurimo novac i komercijalu, doći ćemo u situaciju da hrana koju jedemo bit će kao kod kosmonauta. Dobiješ jednu kapsulu, popiješ i onda si sit, ali ne verujem da ćemo dugo tako opstati. Naš sagovornik je bazično vezan za Banat, a to znači za ratarske kulture koje ovde prevlađuju. Proizvodi med od uljane repice i suncokreta, ali i kvalitetan livatski med, pa bagremov, kao i neke druge pčelinje proizvode. Koegzistencija sa ratarima je nužna, a za nju je potreban jedan solidan nivo svesti ljudi. Ko zna šta su pčele, on se trudi da mu pčelari dođu. I trudi se da sve ono što koristi, a došli smo u situaciju da mora da se koristi, međutim, masa ljudi koristi iz neznanja. Ne zato što znaju šta treba da urade, nego su čuli ili videli na TV-u ili rekao im je neko, pa se te doze koriste i prekomerno i onda naprave i sebi veliku štetu materijalnu, a pčelarima katastrofa može da nastane usled trovanja. Imali smo, recimo, mislim, pre 3 godine, dalje tačno vremenski interval, stravično trovanje u Kikindi koje je stiglo na 1600 i nešto košnica. Gde je, recimo, 10 ljudi ostalo koji su živjeli većinskim delom pčelarstva bez pčela. Što su kobne stvari. Ne, za njih su samo materijalne. A zamislite, ako dođemo u situaciju da nema pčela kad pšenica cveta, a malo ljudi zna da je to isto jedna od kultura koja zavisi od pčelarstva. Jednostavna stvar. Svi su videli kako izgleda jabuka, ali ima i onih jabuka koje nisu kompaktne. Svaka jabuka ima 5 zrna unutra. Te koje nisu kompaktne, ona je jedno zrno neoplođeno. I tu nije pčela odradila posao do kraja. Što znači, mi moramo, to koliko god mi to hteli ili ne hteli, mi moramo da se potrudimo da ih održimo. Ja mogu da se pohvalim da sam u zadnjih, recimo, 5 godina ostvario izuzetno dobru saradnju sa nekim poljoprivrednicima koji insistiraju da dođemo.
Znači, insistiraju i oni vode računa kolika je karenca od onog perioda kada su prskali, čime su prskali i vode računa o tome jer im je interes da bi povećali sobstvenu proizvodnju da mi dođemo. A da bi mi došli svake godine, mi moramo budemo sigurni u čiji rejon dolazimo. Dok se većina ljudi bavi pčelarstvom iz hobija ili im je to dopunska delatnost, pa tu su i penzioneri jer imaju neku obavezu na čistom vazduhu i dodatni izvor prihoda, Vojkan se potpuno posvetio pčelama i pčelarstvu. Pre 15 godina napustio je posao, a pčelarstvo mu je postalo jedino zanimanje. Tada je još uvek sve bilo nekako u skladu sa prirodom i moglo je da se živi i sa manjim brojem košnica. Sada već taj broj raste jer su prinosi manji. Evo, ova godina je, da kažemo, bila solidna. Neki kažu nikad bolja. Zašto? Pa ne bave se dugo pčelarstvom. Ja nikad ne... Zadnja godina koju ja pamtim kao izuzetno izdašnu je bila 1991. kada je prinos po jednoj košnici na suncokretovoj paši bio 74 kg prosek. Znači, dva puta smo vrcali. Sada kada dostignemo neke rezultate od 25 kg, već smo izuzetno zadovoljni, a to je uzrok toga što je i velika količina samih košnica na terenu. Cvet nije krava da se mužde više puta u toku dana. Cvet izluči nektar, ko je pokupio taj nektar u tom periodu, pokupio je i više ga nema. A ako dođe do prenaseljenosti, onda već nemamo rezultate takve. A sama poljoprivreda je promenila se, recimo, neka semena koja su se koristila ranijih godina, pričam konkretno o suncokretovoj paši i smijem slobodno da tvrdim. To argumentovano mogu da dokažem da je suncokretova paša ta koja je održala pčelarstvo u Srbiji, jer smo imali godina kada je bagrem za 2-3 godine zbog kiše i zbog vremenskih uslova neuspešan i onda smo čekali tu suncokretovu pašu koja zeblo sunce kako bi prikupili neki med. Nadam se da će se to nekako promeniti. Sad, kako bismo mi to stigli do toga, nisam baš siguran. Nažalost, živimo u zemlji koja nema institut za pčelarstvo, a imamo najveći broj košnica, mislim, u Evropi po površini i najveći broj pčelara. Pomenuli smo već da su deca napravila prve korake u pčelarstvu. To je jako bitno jer će od oca najbolje naučiti osnovu ovog zanata, kako ga je Vojka nazvao. Bez dobrog učitelja i predanog rada, u bar 5 sezona neće biti dobrog pčelara. Sreća za našeg domaćina je i što je našao ženu, koja je razumela i njega i pčelarstvo, pa uz njenu podršku i pomoć sve lakše ide. Sa druge strane, problem je što sve kolege nisu baš kolegijalne, a onda može da dođe do fatalnih posledica. Neki pčelari, a ne mogu da ih nazovem pčelare, neki ljudi koji drže pčele su i bezobrazni u tom medobranju, pa nemaju kodeks poštovanja da ispoštuju neko odstojanje između košnica i samim tim možete da dođete u situaciju da dođe do širenja ATL-a, te američke truleži, koja je pogubna, znači po košnice, a onda dođe do nekih suludih, totalno ideja da se to leči. Bez obzira što država plaća uništavanje, oni pokušavaju to da leči i onda nastaje kolaps. Imalo i takvih slučajeva, ali nadam se da će se to iskristalisati. Pčelari imaju jednu veliku vrlinu, da kažem, da nađemo i nešto lepo kod njih, da uvek imaju izreku bit će iduće godine bolje. Broj košnica kod Milutinovića varira od prilika, ali se kreće oko 250, s tim da se 100 do 150 seli na pašu. Najdalje se ide do Pomoravlja u potrazi za bagremom, ostale ispaše su u bližem okruženju. Kada krene sezona, sve je posvećeno tome, mada posla ima tokom cele godine. U ovom periodu sad smo završili sa uzimljavanjem pčela, sad idemo na tu varijantu pripreme za iduću sezonu i što više stvari pripremite, oni koje možete, da užičate ramove, da pripremite vosak, da spremite neku prihranu za proleće i sve to. I onda na proleće kad krene sezona, uglavnom se organizujemo tako da tu malo prodajnu mrežu drži otac, a supruga i ja
smo ti terenci koji obilaze pčele, idu na teren, pregledaju sve to, a kada dođe medobranja, onda se uključuju svi, i deca, i supruga, i svi dođu na ispomoć. Nažalost, ljudi nemaju više vremena da pomažu kao što su mogli ranije da učine, jer ja makar nisam uspio da nađem nikada radnika koga mogu da platim, nego sam se uvek oslanjao na neke prijatelje koji su došli dobrovoljno da mi pomognu, koji nemaju strah od toga. Leti period kada se radi kod pčela je ustajanje oko 4. I zbog temperature i da kažem, imam utisak da je to period u tim ranim jutarnjim satima neki kada one najviše dozvoljavaju da se radi i najmanje im remetimo mikroklimu. Ako vi otvorite košnicu u podne, a ona je uspela da ohladi, vi ćete pustiti vruć vazduh i napraviti kolaps. Ona prestaje da radi i okreće se tome da ohladi ponovo. Znači, opet ste napravili ništa. Džabe su one radile. Veliku grešku pčelari prave i sa neobezbeđivanjem dovoljne količine vode tokom letnje paše, pa pčele tada više traže vodu nego što skupljaju med. Inače, Vojkan misli da su sve vrste meda kvalitetne i ne izdvaja ni jednu kao favorita. Činjenica je da bagrem ima višu cenu, ali pamti vreme kada su sve vrste isto koštale. Njegovo gazdinstvo opredeljeno je na maloprodaju i tako funkcionišu od vajkada. Glavno mesto nam je na zelenoj pijaci, tu smo već 40 godina. Opstali smo jer nismo morali da bežimo, što znači nikada nismo imali loš kvalitet i zahvaljujući tome smo i opstali, ja mislim. Moj stav i moje mišljenje je da nećemo širiti više iz jednog prostog razloga. Nema radne snage koja sve to može da podrži, a mislim da je bolje da se okrenemo usavršavanju i pravljenju nekog ličnog načina pčelarenja, koji ja mislim da je dominantan u pčelarstvu. Kada imate individualni način pčelarenja, to sve zavisi od regije u kojoj ste. I kada nađete sobstveni način pčelarenja, onda ste našli pravi ključ za pčelarstvo.